Vi naravno niste čuli šta je sad izrečeno, niste čuli, dobro. I dalje ne čujete šta se priča. Ne čujete. Nastavlja se pravljenje farse od ovog parlamenta. Kao što je prethodni govornik iskoristio priliku da iznese masu neistina, koje nemaju naravno nikakve veze A sa istinom, B sa mnom, C sa tačkom dnevnog reda, ja ću morati da u samoodbrani dam nekoliko odgovora koja su mi eksplicitno postavljena imenom i prezimenom. Naravno da jeste tema ta otimačina Niškog aerodroma Nišlijama. Nije to pitanje da će neko da ga stavi sebi na leđa i da ga prenese. Ja sam mislio da ministri i ministarke u vladi Srbije znaju da je to nemoguće, čak i kad bi hteli. Ali da je tu jedan prljav posao, to je više nego očigledno. Razne laži su izrečene. Jedna od tih je da neke ranije vlasti nisu radile ništa. Nažalost, ja sam bio predsednik Skupštine grada Niša u vreme kad je taj aerodrom bombardovan. I bio svedok stradanja ljudi koji su bili na tom aerodromu, pored tog aerodroma, ne samo pored aerodroma, u celom Nišu, tako da je to iskustvo koje nikad neću da zaboravim. Nakon završetka bombardovanja, aerodrom je obnovljen. Ja sam imao tu istovremeno nesreću, ali i čast, da budem predsednik vlade Srbije koji je leteo prvim letom od Beograda do Niša, kad je otvoren aerodrom, ako se dobro sećam, negde krajem leta ili početkom jeseni 2003. godine. Tada je i dobio svoj naziv. Nije bilo nikakve sumnje da tada civilni deo aerodroma nije imao nikakve veze sa vojskom Jugoslavije. Moguće da je onaj deo vojni, pošto je to bio aerodrom sa dve namene, i civilne i vojne, bar tada, znači je taj drugi deo aerodroma moguće da je bio vlasništvo vojske, tu pre svega su bili objekti koji su bili mahom porušeni u bombardovanju i verovatno jedan deo piste i ostalih tehničkih sredstava. Znači, aerodrom Niš je u funkciji od, recimo, septembra 2003. godine i tada je uz pomoć donacije vlade Kraljevine Norveške i uz sredstva grada Niša i uz logističku pomoć vlade Srbije taj aerodrom otvoren i počeo da radi. Naravno da je razvojem low-cost kompanije i low-cost saobraćaja došlo do unapređenja poslovanja tog aerodroma i sigurno je tačno da je danas 100 puta više letova, odnosno putnika, nego što je to bilo pre 5-6 godina. Tu nema nikakve sumnje. Ali to su razlozi da taj aerodrom radi dobro, a ne da radi loše, kako kaže SNS vlast, i centralna i lokalna. Kažu da je to loše i da to mora da se uzme gradu. Kako može nešto da bude loše ako je 100 puta veći promet? To jako teško se objasni bez obzira ko dobro čuje ili kako čuje, ali to postoji logika i matematika koja se uči negdje do četvrtog osnovne bi bila dovoljna za analizu da ako nešto ima 100 puta veći promet ili 300 puta veći promet, kao što se tvrdi, od 1300 i nešto putnika 2010. na 380 i nešto hiljada putnika prošle godine, da to ne može da bude šteta. Ne može samo da bude korist. To što je nesposobno, nepismeno rukovodstvo grada Niša dovelo taj aerodrom u loše stanje, ako je to tačno, ako je stanje loše, onda je to od njih treba poslati u zatvor, smeniti i postaviti novo rukovodstvo koje će moći da radi svoj posao na valjan način. A ne to prebacivati u ruke vlade Srbije koja već ima dovoljno svojih problema, koja naravno ne zna da hendluje, odnosno da radi sa beogradskim aerodromom, pa mora da ga izda nekim Francuzima koji su pametniji za letenje sa Nikole Tesla nego što je to bilo ko iz Srbije. Ugovor koji je pomenut iz 2010. godine, nisam učestvovao, ja sam već tada bio 6-7 godina van politike bez bilo kakvog uticaja, ne branim se, samo da kažem da ne znam detalje, ali u tom ugovoru sigurno
Nije pisalo da u roku od godinu dana treba da se izgradi 300 i nešto stanova i da se plate neke pare, nego su te ugovorne obaveze preuzete od strane nove vlasti SNS-ovaca i drugih koalicionih partnera, koji su utvrdili da su nesposobni da reše taj problem, a imali su od 2012. godine do današnjeg dana, koliko se ja razumem u matematiku, jedno 5,5 godina, najmanje možda i celih 6. Prema tome, dug prema vojsci, ako je postojao, ako je predviđen ugovorom, ako ima svoje nepobitne činjenice koje ga utvrđuju, taj dug nije rešen od strane prethodnog rukovodstva grada, koje je vodio SNS takođe. Ako se ne varam, neki hirurg je bio gradonačelnik, a naravno ni od ove sada, danas je gradonačelnik, ne znam šta je čovek po obrazovanju, struci i poziciji. Prema tome, nemojte da prebacujete odgovornost na prošlost. U prošlosti, nažalost, vladu koju sam ja vodio morala je da taj aerodrom diže iz pepela u koji su ga bacile NATO bombe. I to zna javnost, o tome postoje dokumenti, to je jasno kao dan. Aerodrom je inače osnovan 1980. neke godine i da vam kažem, do pre 2-3 godine je tamo stajala reklama mog privatnog preduzeća koja je postavljena 86. godine na tom aerodromu. Tako da, ovo je toliko o istoriji. Manite se ćorava posla, nego rešavajte probleme. Lako možete, svako od nas može da potegne i da kaže bivša vlast. Da li je to bivša vlast koja je bila u 90-ima, da li je to bivša vlast koja je bila na početku 2000-ih, najlakše da se kaže da je neko, ali i oni koji su krivi za to, za neke loše stvari koje su urađene, treba da za to odgovaraju. Ne samo politički, nego i krivično. Evo, ja sam van bilo kakve pozicije vlasti od, ako se sećam dobro, negde marta 2004. godine, od tada je prošlo više od 14 godina, vođene su razne istrage, nije pokrenut nikakav postupak koji ima bilo kakve veze sa mnom, o bilo koje laži, da li je to Duvanska, da li je to Vinograd, da li je to Bunde, Čarape, ne znam šta vam je sve palo na pamet, znači to je laž do laži. Ajde lepo, pogledajte sebe u ogledalo, posebno prethodni govornik koji je očigledno najlepši među vama i najiskreniji i najčistiji, pa onda vidite šta ste vi uradili i dajte da i građani Niša i Beograda i svih drugih gradova u Srbiji više ne slušaju tone i tone izmišljenih laži, nego dajte da se rešavaju pravi problemi, a vlast je odgovorna, trenutna vlast, i pre 15 godina i pre 20 godina i danas je aktuelna vlast zadužena i odgovorna da rešava probleme. Ja vas pozivam da najzad počnete to da radite i da prestanete sa igranjem jedne, stoti put ću da ponovim, a nemam bolje poređenje, bedne, besmislene operetske predstave.